Pećo, šta reći posle minimalnog poraza na startu kvalifikacija? Pa šta reći, po mom ličnom mišljenju, mislim da nismo dobro ušli u utakmicu. Nismo se baš dobro pripremili za protivnika, da budem iskren. Međutim, momci su dali sve od sebe, to se videlo, međutim nije bilo dovoljno danas. Nismo bili suviše kompaktni kao što smo trebali, kao što smo pričali. Ali eto šta je tu, ne možemo vratiti vreme i nadam se da ćemo u sljedeću utakmicu ući mnogo više fokusirani i spremni i nadamo se pobedi. Drugo poluvreme je bilo sasvim solidno, ali eto, izostao je taj gol. Pa tako je, da, ali nekad kad ne iskoristite par prilika neće da vam se vrati kao što se nama desilo danas. Tako da ništa, idemo razočarani, ali gledamo unapred i nadamo se najbolje. Mora već u Skoplju da se popravi utisak. Naravno da, svima je cilj da se plasiramo na to evropsko prvenstvo, tako da bez kompaktnosti i bez sloge u ekipi nećemo imati rezultata. Ja se nadam da će momci biti 100% spremni kao i ja. Hvala vam. Hvala vam.